se radi. Nije ona pogleda, ali kao neko sada sam gotovo. Možete reći nikim, ja nikako ne smijem. Kako da pravilim za... Tara, u tako što sam mi njene odluke su jako diskutabilne za mnoge nas. I da sve istina što si ukredena, to ste govori, koja lupa seče se i svaki drugi dan ide. Da, ona je otišla svoj svoj, ali ti, kao meni, ti sada ja ne razmišljam. Što se nađe u društvu kome prije... Begite, to je dobro!